Dobroveče, poštovani gledalci Južnih vesti. Još jedna debata u nizu, nije nas bilo nekoliko meseci zbog letnjeg perioda, sada smo ponovo tu sa nekim novim temama. Ove večeri pričamo o Evropskoj uniji. Srbija je na tom putu od 2000-ih novamo, reklo bi se. Za one starije to je baš dug put, neki su možda već izgubili strpljenje, možda im deluje i beskonačan. Otvoreno je u ovom trenutku nekoliko poglavlja. Srbija je u redu za ulazak u Evropsku uniju sa ostalim zemljama regiona, ali da li nama suštinski više znači sam ulazak u Evropsku uniju ili možda implementacija nekih evropskih standarda i zakona? O tome ću večeras popričati sa mojim gošćama, Milenom Velojić iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Milena, dobrodošla u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našla. Aleksandrom Mirić, arhitektom i konzervatorom, kako smo i najavili u našoj kratkoj najavi. Dobrodošla. Hvala, najlepše. I Tatjanom Nikolić iz Centra za devojke. Dobrodošla. Evo, pre nego što krenemo sa razgovorom, kao što znate, oni koji nas makar prate redovno, u ovoj debati je moguće postavljati pitanja i to putem Twitter naloga Južnih vesti koristeći hashtag JVLive. Da krenemo, Milena, od tebe. Dokle smo zaista stigli u ovom procesu pridruživanja Evropskoj uniji? Gde smo sad? Pa ja bih rekla da smo na dobrom putu. Jeste da se tih 8 poglavlja čini malo u odnosu na recimo Crnu Goru koja je otvorila 20, ali mislim da smo utabali dobar put za nastavak. Ako mene pitate, mislim da je mnogo važno da ovaj proces pristupanja, odnosno pridruživanja, traje što duže. Zašto? Zato što je to jedinstvena prilika za našu zemlju da radi na uspostavljanju reda u institucijama, na suštinskim reformama u svim oblastima društva i na uvođenju nekog standarda prosto o kom svi pričamo godinama unazad, a koji je u Evropskoj uniji, u zemljama Evropske unije već uveliko primenjen. Iz iskustva Hrvatske naučili smo da se po pridruživanju Hrvatske Evropskoj uniji reforme negde zaustavljaju, to kažu naše kolege iz Hrvatske, kažu građani. Kažu da je najveći napredak koji se desio u Hrvatskoj upravo desio u procesu pridruživanja Hrvatske Evropskoj uniji. Zato mislim da je ovo jedan dobar period koji Srbija treba da iskoristi za rad na sebi, za rad na unapređenju, kao što sam rekla, svih mogućih sfera društvenih, ali i prvenstveno na radu sa građanima, odnosno na poboljšanju kvaliteta njihovog života. Aleksandra, ti si u zemljama Evropske unije studirala i radila, ako ne grešim. Pa u nekoj moje najavi sam rekao da smo mi dugo u tom redu i da čekamo da se priključimo Evropskoj zajednici, ali da li nas oni tamo zaista i žele? Kakav je tvoj utisak? Pa ja sam se osjećala dobrodošlo, ali su jako specifični uslovi mog boravka u Francuskoj. Ja sam u Francuskoj završila visoki profesionalni master i potom i doktorske studije i otišla sam kao stipendista francuske vlade u trenutku kada je to bilo već pristupačno našim studentima, jer u vreme kad sam upisivala fakultet 90-ih neke, krajem 90-ih, nama su trebale vize, nije bilo programa stipendiranja, programi poput Erasmusa su bili misao na imenica, ali već kada je meni došlo vreme da te visoke škole završavam, bilo je puno izbora i puno načina da se ode u Francusku ili uopšte u zemlji zapadne Evropi i okusi taj neki drugi univerzitetski sistem. Ono što je jako dobro jeste da sam ja kao stipendista francuske vlade bila vrlo dobrodošla, ali čini mi se da to nije bio slučaj samo sa mnom u mojoj povlašćenoj poziciji, nego i sa drugim studentima koji onog trenutka kada bi dobili svoju boravišnu kartu i postali
priznati stanovnici nekog grada ili te zemlje, oni bi stekli sva prava koje imaju domaći studenti. Čini mi se da je u Srbiji malo drugačije, u smislu da su školarine drugačije za strane studente, da su uslovi boravka u studentskim domovima drugačiji, uslovi korišćenja menze. Mislim, sad pričamo o banalnim stvarima, ali to sve čini deo tog jednog studentskog sveta ili života. Ja sam plaćala istu školarinu kao Francuzi, imala sam pravo na određeni posto rada, odnosno radnog vremena u okviru moje boravišne studentske vize i tretirala. Birali su me kao domaću. Sve dok su moji papiri bili uredni. Tako da, čini mi se da u tom smislu naš sistem, drugačiji odnos prema strancima ima, to možda i na, u aktuelnoj situaciji migranata koji prolaze, dolaze, nego što su, što Zapadna Evropa istinski ima prema legalno prijavljenim srpskim studentima u inostranstvu. Razumljivo. Evo, za Tanju pitanje, rekao sam opet, vraćam se na tu najavu da smo u 2000-ih na ovom u tom nekom redu za Evropu i da smo u nekim tim promenama, kako nam makar političke garniture pričaju. A da li se, posmatrano kroz prizmu ženskih prava, zaista primećuje neka promena za sve te godine? Ja jesam osoba koja, za koju je to zapravo i pitanje, obzirom da Centar za devojke od 19-20 godina postoji, a pre toga sam još par godina bila na SOS telefonu za žene i decu žrtve nasilja. I kad je u pitanju ovo pitanje, život žena bez nasilja, odnosno nasilje koje trpe ovde, a i šire, znači u regionu, znači bila sam 20 i 22 godine se negde bavim time. Od tada kad zapravo nije postojao ni jedan jedini zakon i to nije uopšte bilo prepoznato kao krivično delo, osim recimo SOS telefona, znači prvih ženskih organizacija koje su tada pružale podršku ženama, sistem to apsolutno nije prepoznavao i sad, eto, 20 godina borbe različitih ženskih grupa u zemlji, i imamo zakone od, ne znam, 2000-ih na ovamo nekoliko zakona, sad ovaj najnoviji, tako da ja prosto vidim pomak, neko ko je kraći u tome ne vidi prosto celu sliku i možda misli da se ništa nije uradilo, da se malo uradilo i tako dalje. Jeste prošlo 20 godina, ali su pomaci vidljivi i to pre svega u zakonima. To je sad jedna stvar. Druga stvar je kako se ti zakoni primenjuju i treća stvar je kakva je naša svest svih nas kompletno, kao nas građana, nas kao društva. To je treća stvar i negde najteže raditi zapravo na tome i najviše i treba raditi na tome. Pričat ćemo o tome u nastavku emisije. Milena, mislim da je upravo ovo što je Tanja rekla, kako se ti zakoni primenjuju, zapravo je ključno pitanje koje Brisel danas postavlja verovatno našoj vlasti. Da li sam u pravu? Naravno, u pravu si. Pitanje kako se zakoni primenjuju bi trebalo da bude više pitanje o kome mi sami vodimo računa i mi kao organizacije civilnog društva i mi kao građani koji prosto treba da pratimo sve to. Nažalost, Brisel je taj koji danas može da upali crvenu lampicu i da kaže ovo ne može ovako ili ovo mora drugačije, ali opet na sreću, jer tu postoji nekakva pozicija koju smo mi, za koju smo se opredelili, prosto nekakva lista prioriteta koju moramo da ispunimo. Brisel je tu da nas opomene kad negde skrenemo. A kakav je tvoj utisak, da li se ta lampica dovoljno često pali? Lampica se pali onoliko koliko sme sa njihove strane, a trebalo bi češće da se pali od strane unutrašnjih posmatrača, a to opet mislim na nas kao organizacije civilnog društva i na građane i na akademsku zajednicu koja definitivno mora da se uključi malo više u čitav proces i praćenja sprovođenja zakona. Dakle, opet je to
pitanje ko tu utiče na taj proces pregovora i na sprovođenje zakona, da li Brisel ili to više zavisi od nas samih koji smo tu deo svega toga. Da li zavisi od građana i koliko su zapravo građani svesni tih promjena i tog procesa pridruživanja i uopšte potrebe za kontrolom, tako, svih tih zakona koji se na neki način prepisuju iz Evrope. Ali evo za Aleksandru možda pitanje iz malo možda iz kulturološkog ugla, da li su Srbi kao narod svesni da su oni zapravo evropski narod bez obzira da li su deo Evropske unije ili nisu, a opet sa druge strane imamo neku odbojnost kod određene populacije prema pristupanju Evropskoj uniji. Kako ti gledaš na to? Pa pre nego što ti odgovorim na to pitanje, ja bih se vratila na ideju građanske svesti o kojoj ste pričali. U Francuskoj, konkretno, ja pričam o Francuskoj jer je to zemlju koju sam dugo boravila, se svaka generacija ohrabruje da štrajkuje. I štrajkovi se, ta vrsta građanske neposlušnosti pokazuje svest tih mladih intelektualaca ili kakvi god za svest naroda da se bori za neka svoja prava. Generacija studenta koja nije štrajkovala nije diplomirala. Jednostavno to je neke, o tome se priča otvoreno i svako nađe neki svoj interes. Moja generacija je štrajkovala za veće penzije. Znači, ja sam studirala kao 20. kusur godišnjak, meni penzija nije ni blizu u vidokrugu, međutim, moja generacija je bila svesna da penzije ne smeju da se smanjuju i moraju biti veće. Tako da čini mi se da možda u smislu građanstva i odnosa građanstva jeste baš velika uloga Milenijine organizacije, Tanjine organizacije, zato što rade na vrlo bitnoj stvari koje se tiče prosvećenosti naroda i podrške da se slobodno izrazi. A što se tiče pitanja da li su Srbi kao narod svesni da pripadaju Evropi, jako je kompleksno pitanje iz razloga što, jer ne mogu da pričam o tome, a da se ne vežem za naš kulturni identitet, koji mi uporno vekovima unazad vezujemo za Rusiju, vezujemo za pravoslavlje, što je lepo. Međutim, ja kad izađem na ulicu, vrlo malo Rusije vidim. Naš narod se ne oblači onako kako se oblače Rusi, mi se ne ponašamo kako se ponašaju Rusi. Mnogo više Turske vidimo u našem narodu nego Rusije. Ali zato sve vreme mi pred očima jeste Zapadna Evropa. I mislim da smo mi mnogo više Evropljani nego što bismo zapravo i voleli da budemo. Tanja, da li su i žene Evropljanke naše? Kako je tvoj stav po tom pitanju, s obzirom, opet kažem, na izmenu tih zakona, na pristupanje Srbije Evropskoj uniji, da li si stvorila ta svest za neku rodnu ravnopravnost na kraju krajeva? Koja možda je u nekom ranijem periodu bila na nekim niskim ili nižim granama. Nisam razmišljala o tome da li su naše žene Evropljanke. Rodna ravnopravnost je daleko od nas, pa ako bi gledali da, ako je u Evropi rodna ravnopravnost, ako tako posmatramo na većem nivou, onda smo daleko još od toga. A s druge strane, pitanje je da li je rodna ravnopravnost što se tiče žena i ženske pozicije i u Evropi na mnogo zavidnijem nivou od toga da su plate za žene i muškarce na istim pozicijama sa istim obrazovanjem manje za žene nego za muškarce, do toga da nasilje jeste zastupljeno ne samo u ovoj našoj zemlji i ne samo na Balkanu, nego u celoj Evropi i da je svaka treća žena i u Evropi i u svetu preživjela fizičko ili seksualno nasilje i tako dalje. Tako da dalek put je i pred nama ovde, a i pred i Evropom što se tiče ženskih ljudskih prava i to onih osnovnih. Milena, evo, pomenuli smo da postoje oni koji nisu baš za ulazak u Evropsku uniju. Da li možda imaš informaciju kako se taj odnos sada kreće, koliko procenat građana je za ulazak i pristupanje Srbije u Evropsku uniju? Da, prema posljednjem istraživanju sad Ministarstva evropskih integracija, trenutno podrška iznosi 49%. Znači, 49% građana bi reklo da je sutra referendum, glasalo bi za.
Od toga, mislim, protiv ulaska u Evropsku uniju trenutno je 37. Mm-hmm. Tako da, to je... Protiv ulaska? Protiv, mm-hmm. Da. A kako ocenjaš ovaj procenat prvi, znači 49%? Da li je to dovoljno? Ja mislim da su neke statistike i da je Hrvatska, kad je imao onaj završni referendum pred ulazak u Europsku uniju, da je tu bilo tipa 51 prema 49. Jest. I da je tesno. Tako da smo mi u nekom tom proseku. Ako sam... Jesmo u tom proseku i kažu da što je država bliže ulazku u Europsku uniju, taj procenat pada, da je to prosto prirodan neki tok. Nama je recimo najveći procenat podrške bio 2009. godine kad je uvedena vizna liberalizacija. Mm-hmm. Dakle, ta merenja se vezuju za trenutke u kojima se dešavaju opipljive stvari, to je situacije koje zaista građanima idu u korist. Znači, ako građani ne osjećaju te promene na sopstvenoj koži, neće glasati za. Znači, moraju da razumeju, mora da ih se tiče to da bi podržali to. A da li je, evo, za Aleksandru pitanje, da li su te promene dovoljno vidljive u ovom trenutku i da li mogu da povećaju eventualno taj procenat? Kao građanin, da li ti primećuješ neke promene koje stižu iz procesa pregovora, implementacijom nekih zakona, propisa i tako dalje i svega što? Pa ja to kao građanin slabo vidim. Vratila sam se posle 2 meseca boravka u Italiji, u Niš, gde je cena hrane malo jeftinije ili malo skuplje nego u Firenci, recimo, gde je kultura na drugačijoj poziciji nego što bih ja volila da bude, gde je pravo slobode govora relativno ograničeno. Mislim, ja to pričam kao građanin, međutim, kao radnik po kulturi mogu da kažem da smo mi miljama daleko od vrednosti koje kulturnog diverziteta koje Evropska unija promoviše kao takva i ja u kulturi, znači apsolutno nikakve pomake ne vidim od trenutka kad sam počela da se bavim time do sada. Mislim, šta više mogu da kažem da je položaj kulture, odnosno značaj kulture, nikad gori, nikad marginalizovaniji i vrlo sam pesimistična po tom pitanju. Pričat ćemo malo i detaljnije o tome. U nastavku emisije, Tanja, već smo pričali o tim promenama, da li su vidljivi ili ne, što se tiče ženskih prava. Evo i za tebe pitanje, kao građanka, primećuješ promene? Pa evo, ja sam baš htjela da uskočim o Aleksandri. Malo. Malo i mislim da prvo građani, ako i gledaju televiziju, ne znam šta tamo mogu da vide od toga, mislim da je malo akcija baš konkretno takvih koje bi im na najjednostavniji način zapravo pokazale šta je to što bi mogli da očekuju ili šta će to u njihovim životima da bude drugačije. Sad razmišljam o tome i mislim da bi što jednostavnije akcije prema građanima doprinele da ove brojke budu misliš drugačije. Misliš na akcije civilnog društva? Tako, naravno, ja o tim akcijama razmišljam, o drugim koje nisu u mom delokrugu i u mojoj nekoj moći da delujem i ne razmišljam toliko. Da. Tako da mislim da je možda dobar trenutak za razmišljanje o tome na kakve akcije će građani i građanke da dobro reaguju. Da. Ako mogu samo da se nadovežem. Naravno. Da. Mnogo je važno da ne samo organizacije civilnog društva, nego i mediji koji su, mislim, prosto neraskidivi, nerazdvojivi, rade u istom interesu, prosto rade što više zajedno na ovom polju. Da prosto razumeju proces, suštinu procesa, ali i da znaju kako da prevedu tu zaista važnu stvar koja utiče na građane. Mislim, građanima nije važno da čuju više o poglavljima, da li je 23-ka, 24-ka, koja je pregovaračka pozicija, gde smo tu u pregovorima s Kosovom, manje više, to doživljavaju kao nešto što je negde tamo, negde. Nije prosto prostor u koji oni mogu da se uključe. E, tu dolaze mediji, tu dolaze organizacije civilnog društva koji sve to treba da prevedu u jedan slikovit
prizor, da kažem. Tu dolaze mediji koji će već sutra izraziti svoje nezadovoljstvo medijskim slobodama ili neslobodama. Tako. A daću ti još jedan podatak da je trenutno najčitaniji list u Srbiji Dnevni, Informer, koji je po svemu što piše, s jedne strane blizak vladi, s druge strane proruski. Da li je to, evo za Aleksandru možda pitanje, da li je to dobar put ka evrointegracijama? Kad imate opet u toj nekoj povezanosti sa medijima i njihovim uticajem na građane. Žao mi što nema odgovor na to pitanje Informeru, nikad u životu nisam u ruci držala. Bilo bi neozbiljno govoriti o tome, zaista. Da. Znate vi možda nešto? Nisam ni ja. Znači, sa pravim sam, u dobrom sam društvu. Ali možda za sledeći put... Pripremit ćemo se. Da, ali eto, to opet čini mi se, s obzirom na to da s jedne strane je dosta blizak vladi, što na kraju krajeva je glavni odgovor tog lista i sam priznaje u nekim emisijama, da li je država možda neko ko bi isto mogao malo brže, jače, bolje po pitanju Europske unije? Za tebe? Za mene. Da. Ja mislim da može brže, ali je pitanje da li je potrebno da ide brže. Mislim, na samom početku sam rekla da treba da traje duže i da treba da bude korak po korak. Znači, ja sam za to da ide postepeno, da bude inkluzivnije, da bude participativnije, a ne da bude ajmo brže, ajmo što pre, ajde da, jer nas tamo čeka ne znam šta. Ne. Mislim, važno je da mi uđemo pripremljeni u tu Evropsku uniju kako treba. Ne. Naročito, mislim, imajući u vidu to da 70% te legislative evropske se sprovodi na lokalnom nivou. U tom smislu mi smo potpuno nespremni, jer Srbija je visoko centralizovana država, mislim, mi se godinama zalažemo za to. Tako da u ovom trenutku ne bi bilo dobro ići brže, jače i kako god već je slogan. Dobro. Htjela si nešto, Aleksandra? Pa meni se čini da je taj, da mi Evropu vidimo kao cilj, međutim zapravo put je taj koji je nama interesantan. Mislim da nama nedostaju vrednosti zapravo, da treba dati šansu i zemlji, i gradu, narodu, svima, da se malo zapate vrednosti koje Evropa nosi sama za sebe. Znate, zapadna Evropa zadnjih 300 godina radi na uzgajanju svog građanstva, na edukaciji, na slobodi, na toleranciji, na diverzitetu, na prihvatanju diverziteta. Čini mi se da nam neko sada nalepi značku Evropa, mi ne bismo znali šta sa njom da radimo, zato što je možda i ne bismo, ne zaslužujemo, znate, to jeste neka vrsta labela. Oznake nekog kvaliteta. I zato mi se čini da možda mi treba malo manje da mislimo o konačnom cilju, a više da uživamo u samom procesu. Dakle, da. Upravo je to, da kažem, neki drugi segment kako sam ja planirao u našu emisiju. Da li je bitnije da stignemo tamo ili da prođemo taj proces kako treba? I evo, u tom procesu usvajanja brojnih tih uredba, pravila i zakona iz Europske unije i standarda generalno, imamo, Milena, ti ćeš bolje znati, ono pravilo da na izbornim listama za poslanike idu dva muškarca i jedna žena. Da li sad Tanja može da nam kaže da li je to dovoljno, da li može da se menja tu još nešto i da li imamo dovoljno žena u parlamentu? Ja mislim da nemamo i mislim da treba da bude više žena. S druge strane, takođe mislim da žene... treba da budu povezanije i da ne budu predstavnice pre svega i isključivo svojih partija, nego da razmišljaju mnogo šire o svojim, da kažem, ženskim pitanjima. Mm-hmm. Tako da mislim da nas treba svakako da nas bude više, ali s druge strane nije samo reč o kvantitetu, mora da bude i te međusobne solidarnosti i da znaju za koja prava prosto jeste prioritet da se zajedno bore. Jasno. Milena, ti dolaziš iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju i vi se zalažete zapravo za izmenu izbornog sistema. Šta je tu ključno što bi trebalo menjati, a da bi opet bilo bolje za sve nas glasače i građane koji glasaju? Pa, nadovezuću se na ovo što je Tanja rekla, da bi trebalo da nas bude više. Srbija je sa ovim procentom žena u parlamentu 29. na listi svetskih zemalja, što nije uopšte loše. Mislim, neko bi rekao da je to
dobra pozicija. Na prvo mesto su recimo Bolivija, Kuba, Island, a iza nas su Švajcarska, Velika Britanija i tako dalje. E sad, šta je tu problem? Što tih 30% žena nisu pravi reprezenti svoje baze, odnosno svojih glasača. Izborni sistem je taj koji ne omogućava da poslanici budu odgovorni glasačima, već partijama, kao što je Tanja rekla. Mi imamo predlog zakona u kom se zalažemo za paritetnu zastupljenost, znači da bude 50-50, odnosno u procentima. Koliko udela u stanovništvu, toliko u parlamentu, mislim, vrlo, vrlo logično. E sad, nije važno samo da žene budu prisutne u parlamentu, već da zaista zastupaju i građane i građanke iz svojih gradova, da budu odgovorne njima, a ne šefovima partija, i da budu adekvatno geografski raspoređene u parlamentu, to jest da predstavljaju. Ali svakako i prepoznatljivi u lokalnim sredinama. Naravno. Evo sad da vidimo, možda ti znaš, ali pretpostavljam da ni Aleksandra ni Tanja ne mogu poslanicu iz Niša, a ima ih nekoliko, da nam kažu ko je. Pretpostavljam da ne znam. Da, zato je važno da... Nije vaša krivica, nego prosto takav izborni sistem i tako sve funkcioniše danas. Glasamo za liste, ne glasamo za ljude i kad zaokružimo... Partija odlučuje o tome ko će ući u parlament, a ne mi. Dakle, i pitanje gde su žene na tim listama? Da. Pa žene su svaka treća, mislim, na listi, ali opet je to onako kako partija odlučuje. Da. Aleksandra, ti si ambasador Asocijacije evropskih gradova kulture. Da. Kako bi možda moglo da se utiče na... Mislim, ajde prvo ovako da pitam. Kakva je saradnja sada sa tvojim kolegama iz Evrope u ovom trenutku, s obzirom ti nisi deo Evropske unije? Da li postoje neke razlike? Ja savršeno sarađujem sa svojim kolegama, zato što sam profesionalno jako upućena na Zapadnu Evropu, pridružena sam član jednog njihovog naučnog instituta i lično mnogo lepo radim. Međutim, institucionalna saradnja tako još kripi. Niš se učlanio u Quali Cities pre 10 godina, odnosno u Asocijaciju evropskih gradova kulture. To je jedna velika alijansa gradova koji dele ideju da kultura nije nešto elitistično što pripada samo onim najobrazovanijim slojevima društva, nego pripada svima i treba ju učiniti dostupnim svima, a pri tome staviti u poziciju motora lokalnog ekonomskog razvoja. Niš je prepoznao to kao jednu od svojih vrednosti, učlanio se u asocijaciju i prihvatio se usvajanja jednog mnogo lepog dokumenta, odnosno jedne mnogo lepe metodologije koja se zove Quali Cities, koja uči gradove kako da postanu gradovi kvaliteta, ali na osnovu kulture, kako da svoju kulturu plasiraju tako da ona i zaradi novac i pripadne građanima i učini gradove boljim mestima za život. Prošli smo kroz mnogo lep proces 2010. 11. 12. godine radeći sa mojim dragim kolegama iz ustanova kulture na mnogo lepoj strategiji lokalnog plana napretka Quali Cities za grad Niš, koja je usvojena jednoglasno na Skupštini grada početkom 2012. godine. Međutim, ono je umeđu vremenu završilo neku fioci i Quali Cities nam je blaženo počivši od tad. Mislim, mnogo entuzijasta radi na tome, ljudi koji su bili uključeni u proces, a bilo nas je puno zaista, svi profesionalci svojih struka su iskreno počeli da veruju u te lepe evropske ideje spakovane u taj jedan dokument. Međutim, čini mi se da načelno, eto, kako institucije komuniciraju sa Evropom, možemo da ilustrujemo kroz taj jedan jedini prost primjer. A da li bi se ulazak koji je promenio, da li bi to nešto promenilo u toj komunikaciji institucionalno? Možda neki mehanizmi ili neka pravila koja bi se uspostavila? Pa meni se čini da tu novac koji nose evropski projekti i evropska partnerstva jesu lep podsticaj da se lepše komunicira, da se više volimo, da imamo više partnera. Međutim, nama je taj novac i sad dostupan i možda će nam, Milena o tome zna više, možda će ga biti više kada budemo bili u Evropskoj uniji, možda će biti olakšan protok tih fondova.
Međutim, čini mi se da mi već sada jesmo načelno jedna pasivna sredina koja je malo rigidna i ušuškana u svojim mehanizmima finansiranja i ostalog. Tako da čak i na pare ostajemo imutni na trenutke. Tako da nisam sigurna da Evropska unija, odnosno ulazak u Evropsku uniju kao takav, može da znači mnogo u unapređivanju komunikacije sa inostranim partnerima. Imali smo izbor za direktore javnih preduzeća ovde u Nišu proteklih meseci i konačno smo dobili neke rang liste, objavljene su na sajtu grada posle dosta netransparentnog samog postupka i na njima je samo jedna žena direktor. Pošto koja je kandidat, da kažem, još uvek za direktora, to je i aktuelna direktorka objedinjene naplate, Jelena Stojanović. Tanja, sad ne znamo, pošto je proces bio netransparentan, ne znamo da li su se žene i prijavljivale uopšte, podnose svoje kandidature za ta direktorska mesta, ali koliko je danas teško da žena u Srbiji postane direktor i ima neku tako visoku funkciju? Uobičajeno teško, godinama i decenijama unazad. Žene čak i u onim profesijama u kojima čine većinu, da li je to zdravstvo ili je to obrazovanje, kad su u pitanju te visoke ili direktorske pozicije, njih nema. Od toga da je jako puno devojaka studentkinja na fakultetima, zatim su na mestima asistentkinja takođe, onda kad dođe do mesta profesora, tu su uglavnom malobrojni, jel te, studentke i asistenti. Tako je i na ovim drugim poljima, što naravno mnogo govori o patrijarhalnom sistemu u kome živimo i o vrednostima koje i dalje kao društvo delimo. Istakla bih tu takođe i to da osim što pričamo o nekoj pronatalnoj politici, a s druge strane uslovi, da li su to vrtići koji prate radno vreme, jel te, roditelja ili majki, to nije usaglašeno uopšte. To bi recimo pomenulo. Takođe pomenulo bi u ovom našem društvu to da je na ženama taj neplaćeni rad i da otprilike procena je da žene, osim svog radnog vremena koje, jel te, na tom istom poslu provode i muškarci, one imaju sat do dva neplaćenog rada. Tako da svaki dan sat, dva, oduzme mnogo od nekih drugih možda mogućnosti, borbi i tako dalje. I dolaska do različitih pozicija. Da. Neko će možda sad reći dok te sluša kako je teško biti na visokoj funkciji ako si žena u Srbiji kad imamo premijerku od nedavno. Kako ti komentarišeš taj izbor i taj potez vlasti, da kažemo generalno? Nisam se bavila uopšte tim pitanjem, tako da zaista ne znam šta bi... Ali da li bi možda takav potez bio neki signal da će biti i nešto bolje za položaj žena generalno? Ja ne... Da se drugačije gleda na sve to? Ja to ne vidim na taj način, zaista. Ne vidim ni u kontekstu LGBT populacije da im je bolje, da je bolje, znači, nisam sigurna. Mislim da je to neka druga vrsta poteza. Ja ne vidim zaista to na način da će ženama ili LGBT populaciji biti bolje kroz taj izbor na taj način. Da, mislim, pohvalne su izjave stizale baš i iz Brisela što se tiče tog izbora, tako da vidjet ćemo da li će to dati neke rezultate. Pa mi imamo i ženu na mestu predsjednice, na mestu predsjednika parlamenta. Tako je. Pa imamo predsjednicu Narodne banke Srbije. Da. Pa znači žene su na mnogim tim ključnim pozicijama koje su... ali suština je... Šta? Mislim, one su postavljene tu kao partijski kadrovi, prosto kao neko ko, bez obzira na pol, zastupa određenu politiku. Tako da, suštinski, ne znam koliko to doprinosi unapređenju ženskih prava.
mislim, imamo novi zakon koji je u pripremi, zakon o rodnoj ravnopravnosti. Ja, ono, jedva čekam da vidim koji će epilog tu biti, jer je sad on vraćen. Ministarstvo rada se bunilo, Tanja verovatno više zna. Unija poslodavaca nije bila uključena, organizacije civilnog društva nisu bile uključene, iako Zorana Mihajlović tvrdi da su svi relevantni akteri bili uključeni i da zakon predviđa 40% žena na radnim mestima, bilo da su privatne, bilo da je javni sektor. Nekako, meni se čini da smo daleko od suštine, na svim poljima. Da smo nekako tu formu, forma nam je bitna, nju ispunimo, a suštinski vrednosti koje treba da stoje iza toga i suština koja treba da bude promena, sa tim malo ne stojimo. Promena i promene koje bi stigle iz Evropske unije, Milena, za tebe pitanje, su i te da bi možda i političari imali malo veću kontrolu usvajanjem nekih standarda i zakona koji su već u nekim otvorenim pregovaračkim poglavljima, kao što su 23 i 24, koji se tiču izbora protiv korupcije i tako dalje. Da li bi možda, iako si ti zagovornik što dužeg procesa, da li bi možda upravo implementacija tih nekih stvari, da bi možda političari upravo odložili pristup Evropskoj uniji baš zbog nekih tih boljih kontrola koje bi usledile nakon pristupanja? Nisam sigurna da sam razumela pitanje. Kažem, da li bi, ja sam ga malo zbunjujuće postavio, da li bi možda to što će imati veću kontrolu i usvajanjem tih zakona, da li to možda naše političare i vlast generalno sada sputava ili oni namerno sebe malo koče da se to ne usvoji, da ne bi imali veću kontrolu? Ako pristupimo Evropskoj uniji, onda će onako neke stvari verovatno neće moći više da se rade, koje se rade sada. I da zbog toga odugovlače sve to. Mislim da će biti manja kontrola kad uđemo u Evropsku uniju. Mislim da je sad najveći fokus. Mislim, prosto i sad smo pod lupom više nego što ćemo biti kad uđemo u Evropsku uniju. Tako da čak vidim da se sve više i više zakona donosi po hitnom postupku. Da se ka nekom ubrzanju. Tako da mislim da to ne bi bio slučaj, definitivno. Aleksandra, vraćamo se na kulturu, što mi rekli u trećem dnevniku. Kad smo kod to nekog kulturnog nasleđa, šta bismo mi od zakona i standarda, vidimo da tu nešto je već, što ti kažeš, blaženo počevši, ti projekti neki nisu prošli, ali šta bi moglo da se u saradnji sa evropskim zemljama, institucijama i tako dalje u celom ovom procesu pristupanja uradi da bi i nama bilo bolje? Moram samo da te malčice ispravim, nije u pitanju projekat, u pitanju je važeća usvojena gradska strategija koja se ne primenjuje. Znači, mrtvo slovo na papiru, a mnogo su pametna slova, verujte mi na reč. Mislim, mnogo iskusni gradovi ljudi su radili na metodologiji, a mi smo je jako dosledno primenili kada pričamo o kvalisitisu. Ja mislim da su naši zakoni o kulturi, o zaštiti kulturnih dobara, konkretno ono čime se ja bavim, dobri. Pričam baš o kulturnim dobrima, o nasleđu. Međutim, čini mi se da su kaznene mere blage i da se ne primenjuju. To je ono što nas razlikuje od drugih evropskih zemalja, zato što nije ni njima legislativa potpuno ista. Ja sam skoro radila neku naučnu analizu nekih zakona Britanije i Francuske i Nemačke. Svako je prilagodio svom podneblju svoje zakone o nasleđu, o kulturnim dobrima, međutim, drakonski su kazne, zaista. I osim što su to pravne države u kojima se zakoni dosledno primenjuju, pa samim tim i kazne, mnogo se radi na medijaciji kada su u pitanju kulturna dobra. Ustanove kulture koje imaju kustose, koje imaju konzervatore, u opisu posla tih ljudi drži medijaciju, što znači da su ti ljudi u obavezi kao profesionalci da izađu na ulicu i komuniciraju kroz osmišljene akcije sa građanstvom.
To su obično akcije koje ne koštaju, oni to rade za platu, u stalnom su kontaktu i trude se da više vaspitavaju ljude nego da ih prisiljavaju da ode se oni ne bave vandalizmom i ostalim. Znači, jedan lep participativni pristup gde postoji mnogo više javne debate i gde se narod često pita šta želite, kako želite da vam izgleda grad. I onda kada većinski dogovore tako nešto, onda i poštuju takve odluke. Mm-hmm. Mislim da smo mi daleko od toga, s obzirom na nivo centralizacije, na činjenicu da mnoge odluke dolaze iz Beograda, a ti isti koji šalju te odluke ovamo ne žive u ovom gradu. Jednostavno, narodu se pravi neka atmosfera da ne zna gde živi, zato što ne postoji taj odnos medijacije, odnosno odnos posredništva između kulturnih dobara i građanstva, a s druge strane pravi se neka sredina koju nisu ljudi na lokalu kao neko ko najviše voli, najviše osjeća ovaj grad, doneli kao odluku. Čini mi se da je u tome suština. Znači, jedna lepa komunikacija sa narodom, a s druge strane i kaznena politika koja je dostavna. A kakav je, evo, pitanje za sve tri, kakav je vaš utisak? Da li se građani dovoljno pitaju za bilo koje odluke koje vlasti, lokalna samouprava, ajde da se vežemo i za naš grad, donosi? Imamo situaciju da evo Leskovac je sada otvorio na svom gradskom sajtu mogućnost da, i to opet u saradnji sa nevladinom organizacijom jednom iz Leskovca, da građani mogu da predlože šta bi trebalo da uđe u budžet za narednu godinu i na šta bi trebalo da se potroše njihove pare. Tanja, da li se ti kao građanka osjećaš dovoljno pitanom šta vlast želi da radi sa tvojim novcem koji je u budžetu? Ne, niko me ništa nije pitao. A da li je to, ta komunikacija, da li je dobra, da li uopšte postoji komunikacija između vlasti i građana ili je prosto oni odlučuju, a mi kako se snađemo? Ja bih rekla da je to drugo. Nešto nisam primetila da bilo koga nešto pita, nego se otprilike servira šta će biti smanjeno, povećano, koja cena će biti povećana, koja penzija će biti smanjena i tako dalje. Mislim da se zaista jako malo građani bilo šta pitaju. Čak mislim da nemaju ni svest o tome da mogu da budu pitani i da zapravo treba da kažu nešto negde. Da. Građani svakako nemaju svest da pitanje da li političari na vlasti imaju svest da bi to trebalo da radi, kad već nemaju zakone koji ih na to teraju. Milena, vi ste jedan projekat sprovodili koji se baš toga i tiče, biram koga biram, ili tako već? Mislim, to je generalno ova priča oko promjene izbornog sistema, ali ono druženje sa poslanicima, ili tako, da se upoznaju poslanici i građani. Da li su, eto, pošto kažemo da li građani imaju svest ili nemaju, da li su bili zainteresovani da učestvuju u tim razgovorima, u tim kafama sa poslanicima, kako ste ih vi zvali? Jeste, pa kafe smo krenuli da organizujemo pre jedno 2 godine u okviru Nedelje parlamentarizma, koju rade CRTA i Narodna skupština svake godine, nadamo se i ove, gde smo pozvali poslanike i građane da se druže, da uz kafu razgovaraju o nekim važnim pitanjima za lokalnu zajednicu. Interesovanje je bilo veliko i jednih i drugih. Poslanicima je bilo važno da izađu pred građane, da ih upoznaju, da ih vide oči u oči. Građanima takođe. Nakon tih razgovora shvatili smo da je mnogo važno, shvatili smo mi mnogo ranije, ali smo to videli na primjeru tada, da je i građanima i poslanicima mnogo važno da budu u direktnom kontaktu, da budu što više u direktnim razgovorima, da ako to nije pitanje za poslanika, da mi taj poslanik kaže za kog je onda to pitanje, da idem odborniku, da idem kod kome da se obratim, da prosto ta komunikacija mora da bude nekako redovna, mora da bude stalna, mora da bude kontinuirana i mora da bude direktna, mislim, prosto. I mi imamo sada od pre godinu i po dana, koliko je već gradonačelnik Darko Bulatović, da su svakog ponedeljka on razgovara sa građanima u gradskoj kući. I nedavno sam pročitao neku izjavu da je on rekao da, mislim da je to bilo za Blic, da pomažemo koliko možemo, nekom kupimo drva, nekom platimo struju. Mislim, da li je to poenta priče? Pa to liči na onih palminih tebi 2000, tebi 3000. Mislim, ko odlučuje o tome
kako će se raspodeliti sredstva. Mislim, nije jasno. To poenta. Jasno, jasno. Znači, nedostatak interesovanja s jedne strane građana postoji, ali postoji s druge strane nedostatak te javne rasprave i debate. Slažemo se svi. Tu bližemo se kraju, verovali li ne, imaš 15 minuta, imamo i neka pitanja koja su stigla preko našeg Twitter naloga. Pre nego što pređemo na ta pitanja građana, ajmo da vidimo kakve su vaše prognoze oko ulaska. Da li možemo da licitiramo s nekim godinama, pričali su nam 2006. pa 2012. pa 2018. 2018. je već sutra, što bi se reklo. Imamo li neke ideje? Milena, ti znaš to, da vrata Evropske unije tako za proširenje su zatvorene u 2019. Tako. Nema novih članica. Znači, možemo samo nakon toga. Ja kažem, pred 21. nećemo, a posle... ja sam skoro, ne znam, sa nekim sam razgovarao, rekao sam, septembra 2022. kolima idemo bez pasuša do Eiffelove kule. Ti si već bila Eiffelovu kulu sa pasušem do duša, kada ćeš bez njega? Samo sa ličnom kartom. 20, pošto sam se udala za Srbina, srećno kasno je da preko braka dobijem državljanstvo. Pa 25. možda. 25. Da. Ja sam pesimistični od Milene. Tanja? Nemam ideju. Ne, a? Ne. Dobro, u suštini, kažem opet, mi to smo, možemo da neki zaključak izvlačimo polako, da smo se složili da je zapravo ovaj put do Evropske unije značajniji za nas, ali tako? Jeste. Usvajanje tih standarda, usvajanje tih nekih zakona, pa i načina života. Ja bih voljela da to bude 2025. Mislim, da ne bude pre toga. Tako je, tako je. Možda se nismo dotakli jedne teme, to je promjena te društvene svesti malo. Mislim da nevladine organizacije, a delimično većina gostiju je iz tog sektora, možda bi oni tu imali ključnu ulogu. Tanja je na početku emisije pomenula neke akcije. Šta bi još mogao nevladin sektor da učini po tom pitanju? Evo, možda da pitamo Aleksandru, koja nije, ti nisi iz nevladinog sektora, šta bi ti očekivala da možda, kakve bi to akcije mogle tebe da podstaknu, da makar razmišljaš o Evropskoj uniji? Pa, ja ne mogu da se ne osvrnem na ono što si pomenuo, gradonačelnikovu akciju da komunicira sa građanima određenog dana, određeno vreme. Mislim da je to jedna veoma prirodna stvar koja treba rutinski da se dešava, jer gradska kuća je građanska kuća, gradska kuća pripada građanima. I svi rukovodioci grada su tu da bi služili građanima. Tako da demistifikacija tog odnosa ili razbijanje ideje da postoje nadređeni i podređeni, gde su nadređeni ti kojima se ne može prići, jer za Boga gradska kuća je zamandaljena i prima tad i tad, ne, gradska kuća stalno treba da bude otvorena za sve. I ta vrsta prosvešćivanja, osvešćivanja građana, da politika jeste upravljanje, a sve ostalo je politikanstvo. Građani moraju da se pitaju na koji način žele da se upravlja, odnosno na koji način oni žele da upravljaju svojim životima, svojom okolinom, svojom mestom života i ostalim. S druge strane, Srbija, mislim, ovo je stvarno moj krajnji utisak, vrlo intiman. I pored toga što mi pokazujemo težnju priključivanja Evropi i želju da budemo deo te velike porodice. Mi smo jedna zaista, čini mi se, duboko netolerantna nacija. U odnosu na različitosti, u odnosu na marginalizovane grupe, u odnosu... Mislim, možemo, ja lično mogu puno da pričam o hendikepu, načinu na koji se tretiraju ljudi koji imaju nešto drugačije potrebe od ostalih ljudi. Odnosno, čak ne i drugačije potrebe, nego drugačije načine nalaze da zadovolje svoje potrebe. Čini mi se da onda majke koje doje pa im se da klupica u mraku da bi one podojile svoju dete, a za to vreme ja idem u ulicu, mi jedem picu, nikom ja ne kažem. Mislim, pa i to dete je gladno, samo ne bi da pojede picu, ono bi malo mleka, razumete? To mi je... Mislim da sve akcije treba da budu usmerene ka zajedničkom boljom životu, ali čini mi se da je, kao i što je tolerancija osnove Evrope, neće biti više ratova, jer ćemo biti tolerantni, tako je i bolje, moje bolje mesto u ovom gradu, u ovoj zemlji, uslovljeno stepenom tolerancije koji me okružuje. A ono baš nije na zavidnom nivou. Da. Da. Centar za devojke inače
praktikuje ulične akcije, posebno naravno kad su u pitanju ove teme kojima se mi bavimo, znači borba protiv nasilja nad ženama, žensko zdravlje i problem trgovine ljudima, pa smo često na ulici što se toga tiče i volimo prosto da budemo uličarke, odnosno da budemo na ulici, da iskazujemo neke svoje stavove, da ljudi mogu da nas vide, da vide šta mi to držimo, nekad šta ide u pozadini kao neka pesma ili nešto. S druge strane, ta komunikacija je jedan na jedan ili više osoba sa nama je jako, jako bitna. Bile smo zajedno na jednoj od akcija od recimo pre mjesec dana kad smo upravo stajali vezano za borbu protiv nasilja i baš je bila je i Milena i imala priliku da da čuje, možda želi nešto i da podeli od toga. Nekad smo razočarane reakcijama, a nekad smo zaista ohrabrene time što dobijemo od ljudi u kontaktu, znači na ulici. Da li su odavde ili čak nisu odavde, da li su muškarci, žene, mlađi, stari, to je isto ovako najšarolikije. Ja ću sa ovog dana sigurno da promislim i na ovu drugu temu i na neku uličnu akciju koju bi mi mogli da uradimo povodom ove teme. Milena, imaš nešto da dodaš ili da pređemo na pitanja gledalaca? Mnogo su lepo sve rekla. Mislim, ja bih samo da dodam na ovo što je Tanja rekla u trenutku kad je ta akcija bila sprovedena. Ja sam posmatrala lica ljudi koji su prolazili i mislim da je to nešto, reakcije su te na kojima moramo da radimo. Mislim, to je nama zadatak broj jedan svima iz civilnog sektora. Da ta lica postanu radoznalija i empatičnija i da shvate da se to što stoji tu ispred njih tiče njih, a ne da one su tu stale i nešto sad glume. Mislim da je to zadatak svih nas, čim god da se bavili. Da. I medija. I medija, naravno. Evo, prvo pitanje jednog od naših gledalaca večeras je, upravo se tiče malih građana. Šta da rade građani kad država proces pridruživanja tretira kroz formalni pristup reformama bez suštinske posvećenosti kvalitetu? Pa, baš smo o tome i mi. Mislim da smo više puta to pomenuli da se zapravo to je... To je glavni problem. To je glavni problem. A šta da rade građani? Pa nekako da se bore protiv toga. Ako se štrajkovalo za penzije u Parizu, pa možda se štrajkuje i za nešto drugo. Postoji način. Za penzije. Pa, na primjer. Za početak. Za početak. Dalje. Da li uzrok ovako sporog puta ka EU leži u dvostrukim standardima koje se primenjuju i tolerišu od strane Evropske unije zbog stabilokratije? Stabilokratija je možda više pitanje za tebe, Milena. Dakle, spor put ka EU, dvostruki standardi i tolerancija Evropske unije zbog stabilokratije. Mi imamo priču poslednjih možda i godina da je Srbija neki faktor stabilnosti ovde na Balkanu i mira i verovatno se ovo pitanje naših gledalaca odnosi na to da je to možda dovoljno za Evropsku uniju u ovom trenutku i da se ne razmišlja o nekom daljem napretku, možda većoj kontroli vlasti i implementaciji nekih evropskih standarda i zakona, dogod je sve stabilno. Proširenje nije prva tema dnevnog reda Evropske unije. Definitivno postoje mnogo važnija pitanja. Mislim, evo i Estonija koja sad predsedava Savetom Evropske unije. Na prvom mestu je sajberkriminal, borba protiv sajberkriminala, migracije, a tek negde treće, četvrto mesto je proširenje. Tako i neka zemlja, pošto se smenjuju redovno zemlje koje predsedavaju Evropskom unijom, svaka od njih među tim prvim nekim ciljevima doda nešto svoje. Pa ne znam kad je bila Finska, bilo nešto o ribolovu, što se uopšte nas ne tiče, i to je bilo pre nego li proširenje i pristupanje novih članica. Tako da ostaje nam da budemo strpljivi, ali smo makar u stabilnoj zemlji. Forma ili suština? Pita jedan čitalac. Pa ima i neko pojašnjenja.
ima neko pojašnjenje. EU reforme se sprovode uglavnom samo na centralnom nivou. Rezultat je neusklađenost i neprimenljivost na lokalu. Apsolutno se slažemo. Mislim, to je ono što pokušavamo da objasnimo i ono zašto se i mi kao koalicija, a i utičemo na organizacije druge, da se bavimo malo više suštinom. Da probamo da kroz više primera iz Evropske unije predstavimo građanima šta to zapravo za njih znači. Da to nisu neka poglavlja, da to nije uslovljavanje, jer ovaj veliki procenat građana koji nisu za ulazak Srbije u Evropsku uniju upravo dolazi odatle. Građani to percipiraju kao neko uslovljavanje. Ono što je naš zadatak je da komuniciramo benefite, da komuniciramo dobre stvari koje Evropska unija ima, koje zemlje Evropske unije imaju, a tiču se kvaliteta vazduha, kvaliteta vode, odlaganja otpada, mislim, lekova, hrane koju jedemo i tako dalje. Tako je, građani uvek žele da vide ono na lokalu nešto konkretno što se tiče njih lično, a ne, mislim, pregovaračko poglavlje, da li je otvoreno ili zatvoreno, njima suštinski ništa ne znači. Imamo još dva pitanja. Supsidijarnost je suština reforme javne uprave na putu ka EU. U stvarnosti se poluge vlasti konstantno udalju od običnih građana. Ovo je komentar, nije pitanje bilo. Kako, to jest koliko forsiranje stabilokratije ugrožava demokratiju? Opet je to nešto u vezi sa ovim. Da li postoji dovoljna kontrola procesa od strane Evropske unije? To je zanimljivo pitanje. Da li, mislim da smo malo pričali o tome, da li Evropska unija dovoljno kontroliše taj proces pristupanja Srbije u smislu da proverava implementaciju upravo svih tih zakona koji se... Da, Evropska unija dobija izveštaje od strane pregovaračkog tima i od strane naše vlade. Tako da je s te strane informisana o tome šta se dešava. A šta je realno stanje na terenu, treba da kažu prvo organizacije civilnog društva i korisnici svih tih zakona koji se implementiraju. Evropska unija ne sme mnogo da se meša u unutrašnja pitanja naša. Mislim, prosto mi smo potpisali i obavezali se na određeni set principa i standarda koje ćemo ispuniti i na nama je da to i uradimo. Dakle, njih interesuju samo ti benchmarkovi, dakle, koliko smo od toga ispunili. Da, ali poznata je priča da se, na primjer, Evropska unija dosta razočarala rezultatima reformi u Bugarskoj i Rumuniji. Da. Iako su oni sve te benchmarkove ispunili, štiklirali, slali izveštaje, usvajali zakone, ali na terenu, ja mislim da je Bugarska po stepenu korupcije iznad nas. Yes. Možda grešim, ali tu smo negde. Ako nije iznad, onda smo u istom nivou. A mi nismo članice Evropske unije. Dakle, ništa se na terenu zaista nije promenilo. Upravo je to pitanje našeg gledalca. Da li bolja kontrola može da doprinese boljoj implementaciji zakona? A samim tim, kad se zakon implementira, onda ima direktan uticaj na društvo. I onda društvo možda i oseti neki benefit, ono što smo pričali na ličnom nivou, u smislu neće ni da ti traži saobraćajac 10 evra da te pusti. Jer ima svest da postoji neki zakon koji će da ga odvede u zatvor. To su sve neka pitanja za dalje. Da vidimo da li imamo još nešto na Twitteru. Nemamo, to je to. Došli smo do samog kraja. Ako imate nešto za kraj, neku završnu reč, neku poruku, koju poruku poslati. Ako ne, hvala na gostovanju. Hvala svima. Hvala. Poštovani gledalci, pratili ste debatu Južnih vesti na temu Evropske unije. Hvala što ste bili uz nas i vidimo se uskoro.